Prijatelji, dobrodošli i želim vam uspešan rad. Ovo je peta konferencija medija dijaspore i Srba u regionu i ova posvećenost teme i učesnici govore da smo bili uspešni do sada u tome i želimo da ovim skupom se značaj i dalje povećava ove važne konferencije. Prošle godine imali smo temu dijaspore i globalne krize i medija iz dijaspore i kako mogu da se uključe i kako da rade. Ove godine, razmišljajući o temama, imali smo u vidu dve veoma važne činjenice. Jedna se tiče situacije u medijima i toga da štampani mediji sve više gube trku u odnosu na elektronske i da danas imamo u svetu jednog korisnika štampanih medija u odnosu na 10 korisnika elektronskih. Druga važna činjenica i važna stvar za Srbiju jeste jedan neverovatan entuzijazam i napor koji mediji u dijaspori u regionu ulažu godinama da slika Srbije u svetu se poboljša i da se uopšte čuje glas Srbije. I moram da kažem da zaista većina ili barem mnogi mediji u dijaspori i rade zahvaljujući tom nekom ličnom entuzijazmu, vašim naporima, ličnom ulaganju ličnog vremena i novca da to opstane. Tako da je druga tema koja nam je se ukazala po značaju i s obzirom na sadašnju situaciju i na to što se i vi suočavate sa slikom u svojim zemljama sa slikom Srbije koja još uvek nije dobra, bila tema imidža Srbije. Tako da su profesionalizacija online medija i slika Srbije, odnosno imidž Srbije, nešto o čemu ćemo ova dva dana razgovarati. Danas je tema kako dijaspora, odnosno mediji u dijaspori i u regionu mogu da doprinesu slici Srbije u svetu, a isto tako dok smo pravili ove teme i radili na konferenciji, nekako se ukazalo kao veoma potrebno i povezano da se u okviru ove teme imidža uključi i tema stogodišnjice i obeležavanja stogodišnjice Prvog svetskog rata, pošto je veoma vezano za sliku Srbije, kakva će biti slika Srbije i koliko može naša uloga u tom ratu da se iskoristi danas za popravljanje imidža, takođe pošto smo svesni da postoje druge tendencije u svetu da se naprotiv prikažemo kao negativci. Sutradan imamo temu koja je vezana, hoću samo da kažem oko ove teme vezano za imidž Srbije, to je takođe tema koju ste vi tražili, odnosno vaši predstavnici u Skupštini dijaspore i Srba u regionu, smatrali su da je to jedna od osnovnih tema i stvari kojima dijaspora treba da se bavi i da vidi na koji način može da bude uključena i da pomogne matici. Sutra rekli smo da imamo stručna predavanja, ljudi koji su osvojili veštine i znanja u novinarstvu, u delu online i web novinarstva i verujem mnogi od vas su u tome već uspešni, ali verujem da će diskusija koja bude koristiti i vama kao i onima koji tek treba da tu nađu svoje mesto u ovom delu koji je zaista postaje jedan od ključnih ako hoćemo ovu sliku Srbije i ovo o čemu ćemo danas razgovarati, tu bitku sliku da popravimo i bitku za mesto Srbije i za imidž Srbije da dobijemo. Takođe, jedna od važnih stvari, i želim da zaista što više komunicirate između sebe, jedna od važnih stvari je vaše umrežavanje,
kao i saradnja i umrežavanje sa institucijama države, čemu će, verujem, isto ova konferencija doprinuti. Želim vam uspešan rad. Hvala. Hvala gospođi Drašković.